Dobro veče, ponedeljak je, gledat ćete Ključ i večeras otključavamo jednu važnu temu. Promiskuitet. Kažu da će to biti jedan od glavnih uzroka propasti zapadne civilizacije. Recimo, u jednom istraživanju, Amerikanci sa 14 partnera godišnje su najpromiskuitetniji narod, a najskromniji su Kinezi sa dva partnera. Mislim da sledi i Tajland i Malezija. Mi večeras razgovaramo o tome da je ipak teško zalepiti za sebe etiketu promiskuitetne osobe, ali diskutujemo o tome šta je promiskuitet, koliko ljudi u našem životu, u našoj prošlosti je previše ljudi, šta je u podlozi promiskuiteta, strah, bekstvo od ljubavi ili želja za ljubavlju, kultura možda, možda geni. Pričamo svima nama večera zapravo u Ključu i ovde su gosti. Gospođa Dušica Marković-Žigić, dobroveče, dobroveče. Nebojša Jovanović, dobroveče i vama, dobroveče. Bojana Maljević, dobroveče. Dobroveče. Jovan Ćirilov, dobroveče. I Vesna Radosinović, dobroveče, dobroveče. Vesna, kažu da je ženu nepristojno pitati za godine, mislim i za kilograme. A da li je nepristojno pitati za broj partnera koje je imala u životu? Pa ja ne mislim da je nepristojno pitati ni za godine, ni za kilograme, a pogotovo za broj partnera koje je imala u životu. Mislim, nijedna od te tri stavke mi nešto pretarano ne pravi problem. Ide, znači, dobro. Sad mi otvorate apetit da postavim sva tri pitanja. Pa slobodno, nemam ja ništa protiv. Dobro, godine? Znači, imam 44 godine. Kilogram? 72 kilograma. Muškarci? Ne mogu da se setim. Ne mogu da se setim. Ne, zaista mislim. Nikada nisam vodila evidenciju. I nikada niste uzeli da saberete. To ja mislim da je to negde normalno. Pa ne, nešto u zadnje vreme nemam vremena. Ono, bila bih ja promiskuitetna. Bavila bih se ja promiskuitetom, mislim onako na tenane. Ali ne stižem. I na brzinu. Ali ne stižem nikako, pošto moram nešto i da radim. Napisala sam 8 knjiga, napravila sam 2 novine, kupila 2 stana u centru grada, gajim 16-godišnje dete i sad je taj period uslovno rečeno promiskuiteta, pošto tek treba da vidimo šta je to pa promiskuitet, nekako iza mene, jel? Aha, ali ne zato što ja ne mislim da to meni priliči kao zbog toga što sam ja zakoračila, nećemo sad više u koju deceniju života. A i šalila sam se. Nemam 44 godine, imam manje, nego ja tako volim sebi da dodajem godine. Da, dobro pa izgledate za te godine. Da, pa onda svi kažu wow, kao. Ali za sve ovo drugo se zaista nisam šalila i mislim da prosto evo, recimo iz ugla pisca, kada ste pročitali jednu dobru knjigu, a evo pored mene gospodin Ćirilo koji je pročitao, mislim, koji je sasvim sigurno pročitao ili vi, ili ne znam, Bojana, ili ove gospođe, ili gospodin koji su sa nama u emisiji, u krajnjoj liniji publika. Kad je neko pročitao neku dobru knjigu koja mu se onako strašno dopala, koja ga se neobično dojmila, što bi rekli braća Hrvati, a da je pritom ono knjiga bazirana na ljubavi dvoje koji su se u gimnaziji sreli, zavoleli i mislim tu... Žive do kraja. Jest. To je do skora bio, mislim, do skorašnjih istraživanja, a to će pokazati jedna knjiga autora koga ne bih mogla da, nije pristojno prosto da ga reklamiram u ovoj emisiji, koja treba da izađe negde krajem godine i koja pokazuje da je i naš predsednik Slobodan Milošević imao jednu vrlo strasnu i jednu jako veliku ljubavnu aferu sa gospođom iz porodice Rockefeller, i ali naravno to sve crno na belom, pa to je istorija. To je naučna fantastika ili? Ne, ne, fantastika, nego je to fantastična knjiga našeg publicista, ali kažem, ne mogu da ga reklamiram. Nepristojno je. Dobro. Znači, da ni oni nisu bili, pošto to kad kažem kao ljubav iz gimnazije, pa kao trajala je ceo život. Znači, to prosto nekako nije zanimljivo ni za literaturu, a kamoli za život. Da, to je tačno. Kažu ljudi koji su istraživali da se već dugo ne snimaju filmovi u kojima ljubav vode bračni partneri. Uglavnom je seks rezervisan za ljude koji su van braka. I to je jedan od aspekata o kojima ćemo večeras govoriti, ali isto tako sam gledala ženu koja je pravila spisak muškaraca sa kojima je bila. I došla je do broja 90 i vrlo je ponosno pričala o njima, rekavši da svako od njih svedoči o tome koliko je ona bila poželjna i lepa. I još uvek jeste, pošto se radi o relativno mladoj ženi. Pa dobro, pošto su ovde stručnjaci, tu ipak treba napraviti, znate, ono kao imate, kada je reč o muškarcima, onda imate ono kao satire, jel? I to imate kao psihološki fenomen, tu satirijadu ili kako oni to već zovu, a imate nimfomaniju. Znači, kao... Vi to stepenujete.
Pa ne, ja to je kod mene ono kao gradacija. To je mene kao, samo što to nije pitanje kao, znate, ja mislim da je ona sa recimo petim tim muškarcem našla ono što je njoj zaista trebalo. Ja mislim da je to neko traženje. Dobro, ako broj muškaraca podelimo mislim na da cifra, skali od 1 do 10, ne, samo da kažem, mislim da cifre ništa ne govore. Znači, cifre su tu apsolutno i mislim da su to predrasude. Da li je neka žena, znate, dugo je kod nas bilo ono kao, a koliko si ih imalo do sad? Pa je to bilo kao jako važno i da li se one međusobno poznaju, pa se neko uda, pa se ispostavi da je to maltene ceo fudbalski tim ili ceo muzički orkestar, mislim, to je stvarno onako smešno. Dobro, možda smešno. To nije važno za jednu ženu, ali je važno za našu emisiju danas, dakle da napravimo jednu pa, tematičku logiku. Ja bih logiku u tom smislu samo da se ogradim i da kažem da mislim da te cifre, znači da li je ona imala 90 ili 150 ili 200, niko to ne može osim nje da zna, znači niko ne može da zna njene motive, zbog čega ona zapravo ušla iz jedne u drugu. A mislite kada se ocenjuje promiskuitet da se ocenjuju i motivi? Pa svakako. Pa morate da vidite da li je nagon, znači da li je u pitanju šta je promiskuitet. Kao opšta definicija promiskuiteta je to je kao preterano često menjanje partnera. Pa je kao neko promiskuiteta neko preterano često menja partnera. Tako je. Ali zašto ih menja? Hajde da vidimo kako prolaze oni koji nisu promiskuitetni. Pa za mene je promiskuitet, ja imam tu drugu kao ja to, više to je za mene onako kao društvena kategorija u politici, imate ono kao težak politički promiskuitet, pa onda imate kulturološki promiskuitet. Mene pa zanima onda ovaj jedan o kome pričamo. Pa to da, je taj muško-ženski odnos, da. Ali ni on ne može, verujte mi, ni on ne može da prođe bez ovih dodatnih. Ali šta znači, je? Šta je? Kako šta mislite šta je? Dakle, šta je? Učestalo menjanje partnera, ali pošto ste vi uključili motive, da, ali ste uključili motive, a motive niste u definiciji. Izvinite, ali znači, ono, promiskuitet ima nekoliko motiva. To će vam objasniti moj i vaši sagovornici. Da, ali me zanima da li pričamo u istoj pojavi, pa vas zato pitam, pitaću to isto. Pa ne, znate šta, to je kao stvar nagona. Mislim, ono što odvaja životinje od ljudi je verovatno to što svesno i što su svesni nečega, znači nisu nesvesna bića koja nagonski reaguju. Ali postoje ljudi koji imaju bolju i goru samokontrolu. I kada je o tome reč, znači postoje ljudi koji neće otići sa nekim u krevet i napraviti vezu za jednu noć, odnosno žene ili muškarci, to je sve jedno. Jer to bi bila stvarno ono polna diskriminacija kao žene su poštene, kao mislim, a kod nas to postoji, definitivno. Nikada nisam čula da neko kaže za nekog muškarca, kako je promiskuitetan, imao je 150 žena do sada, ali ako žena je imala 150 muškaraca do sada, ona je... Ona nije znamo već. Jedno, ona nešto, pa je vrlo pogrdno Dobro, tako hvala. Da u tom smislu, samo da eto završim, znači mislim ono kao i nagoni i to kao kontrola, samo kontrola, a naravno da je potpuno druga priča kako se u kojoj kulturi, u kojoj civilizaciji gleda na promiskuitet. Znači ova naša kultura takva kakva je i hrišćanstvo takvo kakvo, ali to je ono širenje to ćemo, teme. To da, ćemo verovatno... I širenje i važan ideja, samo da znate da vam ne verujem da niste brojali. Nisam, zaista nisam. Dobro. Imala sam pametnija posla. Ok. Gospodine Cirilov, šta je za vas promiskuitet? Otprilike ovo što je definicija, samo ja moram ove emisije na početku da kažem da je jedno moje lično mišljenje, a drugo je ono šta treba da bude u stvarnosti. Znate, društvo je moralo da stavi neka ograničenja, ako ništa drugo u ovom periodu kada se pojavila SIDA i HIV i u svakom slučaju da se zbog jednog velikog promiskuiteta u svakom slučaju se više širi. Prema tome ti nekakvi, ako ja nisam moralista, a nisam po nekom impulsu, ja ipak moram da priznam da nekih ograničenja mora da bude iz raznih socijalnih, društvenih, ekonomskih, pa čak i zdravstvenih razloga. Ja se nadam da ćete večeras govoriti sa stanovišta ličnog, a ne sa stanovišta moraliste. Pa ja sam rekao da ću morati da naglasim da, ograda, ne znači ono što govorim lično u svoje ime, da ne znači da ne podrazumeva to da ja priznajem potrebu da jedno društvo, jedna crkva, jedna religija u raznim društvima morala je da osudi promiskuitet iz raznih istorijskih i društvenih razloga. A i šta mi danas radimo? Dakle, kako ga određujemo sa stanovišta matematike, da, broja? Dakle, koliko je to ljudi, koliko je to partnera, ako možemo tako da ga s jedne strane odredimo, šta je promiskuitet sa stanovišta emocija? Dakle, da li on uključuje emocije ili puk seksualni hedonizam? Šta? Pa vi ste mi pre emisije rekli da ste negde pročitali da ja smatram da
čovek nije stvorenje koje će celog života moguće da ima samo jednoga svoga erotskog partnera. Prema tome ja to znam iz iskustva i ono što sam čitao, romane koje sam čitao, umetnost koja je to, ali ja ne bi umeo da vam kažem ove gde je, da to nije ono kao u gramatici, da je do tri je jednina i dvojina, a on posle je množina. Zaista ne bi mogao da vam kažem. Ili padeži koji ste... Da, koji se ove sve menjaju sa time. Tako da ja to zaista ne bi mogao da vam pomogli, možda će vam neko drugo reći. Ali ste u stanju da odredite kad je neko promiskuitet? Samo po impresiji, znači to ja sam jako, sada sam bio sam odličan matematičar, ali ušavši umetnost više nisam onaj koji se bavio aritmetikom. Da, pitanje je kako to određujemo, dakle da li je to intuitivno određivanje? Ja intuitivno, jer može neko može da ga nazovem u nekom smislu promiskuitetnim, recimo ako partner i partnerka smatraju da postoji vernost, onda je dovoljno čak i sa jednim ili jednom biti, pa da se to smatra nečim negativnim, a pogotovo da se bude sa više njih. I opšte postoji to, da li to promiskuitet znači u jednom vremenu, u jednoj nedelji, u jednom danu više, ili znači promiskuitet u mesec dana, a svaki put biti sa jednim. I to bi uključivalo, baš mi interesuje šta stručnjaci misle o tome. Jeste to pitanje broja i pitanje emocije, to mi još niste odgovorili koliko se uključuje emocije. Pitanje, u svakom slučaju, iz individualnog plana je emotivno pitanje. Emotivno. Bojana, da li je nepristojno pitati ženu koliko si imala partnera do sada? Pa ja mislim da to jeste nepristojno, ali mislim takođe da je i neophodno za ovakvu emisiju. Znači, ne mislim da je nepristojno to što me ti sada pitaš. U nekom svakodnevnom razgovoru ovako sad kao dođe neko pa te pita šta te briga. Međutim, ono što je važno iz mog ličnog iskustva, da zapravo ja nikada nisam imala seks bez obaveza. A to je negde... recimo jedna od definicija promiskuiteta, odnosno jedan deo definicije, naravno da je to prečesta promena partnera iz naravno različitih razloga i tu je tanka linija između promiskuiteta, prostitucije, svačega tu ima. Tako da eto, ja imam to iskustvo. Sa takvim iskustvom družim se sa jako puno ljudi koji imaju sasvim drugačije životno iskustvo i drugačije stavove. Poznajem neke ljude koji veoma često imaju u danu odnosa dve različite osobe. Za mene to jeste promiskuitet. Ja to ne osuđujem. Ako ih voli obe? Molim? Ako ih voli obe? Pa ja ne mislim da je to zapravo moguće. Ja, svakako postoje nekakve emocije. Ako on misli da voli, da li to promiskuitet? Da. Da? Da. Znači, emocija, ako smo uverili... Ne bi se ja složila. Ako neko misli, izvinite Bojan, ako neko misli da voli jednu i drugu partnerku... I treću sutradan i četvrtu i... Nismo govorili treću sutradan i četvrtu, ne. Recimo, ako smo na dve. Došli smo na dve. Nisam, ja kažem, sa po dve. Nisam mislila na usko dve osobe svakog dana, iste dve. Nego po dve u danu, mislim, pa sada. Tako da... Da, ima, zaista to postoji. Ono što je mene iznenadilo do pre dve godine, ja zaista nisam verovala da takve stvari postoje i možda to sve što pričam nekome zvuči čudno, ali zaista je tako. Znači, ja nisam verovala da uopšte ta seksi grad varijanta načina života u ženskom smislu postoji, osim u seriji Seksi grad, odnosno na filmu. Ja sam se pre dve godine nekako uverila da to zaista postoji i to me je iz ugla znači ženskog iznenadilo, jer do tada sam bila upoznata sa muškim promiskuitetom, sa mnogim mojim drugarima koji žive takav način života. Puno pričamo o tome, dakle ja to ne osuđujem, ali mislim da je to posljedica nekih određenih nedostataka i zato pričam sa ljudima o tome. A zapravo ono što me iznenađuje, to je ženski
svaki seks bez obaveza. Ja to nisam... A što vas to iznenađa? Zato što prosto... Da mi smo ravnopravni na ovom svetu? Apsolutno smo ravnopravni, ali to ne znači da smo isti. Zato smo različiti polovi, između ostalog, i zbog toga što imamo različite emocije i potrebe. Znači, jednostavno, mislim da to... Ja to opet kažem, ja ne mislim da je to nenormalno, niti da je to strašno ružno kad se dogodi. Potpuno, znači, potpuno je okej. Ali mislim da... promiskuitet u ženskom smislu nosi neke sasvim druge konotacije. I da zato mi je jako čudno kada žena, a sve pod parolom emancipacije, krene da vodi takav način života. E, vidjet ćemo zašto to radi. Možda jednostavno uživa, zašto ne, a možda nešto želi da postigne. Time imaćemo i prilog jedan dosta zanimljiv. Gospodin Jovanović, evo, čuli ste i ovu priču. Ostavit ćemo te muško-žensko pravo na promiskuitet samo malo po strani posle priloga. Ali evo, ovo mi je bilo zanimljivo. Dakle, da li je promiskuitet kada osoba može da voli više osoba drugih i da ima seksualne odnose sa njima? Je li to promiskuitet? Pa, promiskuitet je pre svega. Znači, ovaj kriterijum često menjanje partnera, brojni partneri, ja mislim da imamo sekundarne prirode. Primarne prirode neselektivno biranje partnera, jer promiskuitetna osoba je ona osoba koja je svačija i ničija. Znači, da li može voleti toliki broj partnera? To ste postavili dobro pitanje. Pa sad, da li može voleti dvoje ljudi u isto vreme? Či ja ne verujem da je to moguće. Mislim, zavisi normalno kako definišemo ljubav. Jer tu se mi svi, kad razgovaramo, kao da podrazumemo da je ljubav jedna ta ista stvar. Kad bismo sada ovdje intervjulisali jedni druge, videli smo da svako po time podrazumeva nešto drugo. U mom doživlju ljubav je ekskluzivna. Jovan je spomenuo da čovjek nije monogamno biće. U smislu toga da ne može da živi sa jednom osobom, da nije prirodno da živi sa jednom osobom ceo život. Sad je pitanje na osnovu čega mi uopšte procenjamo ljudsku prirodu. Znate, da li kad pogledamo jedno dete, malo dete je egocentrično. Da li je čovek egocentričan? Kad pogledamo odraslu, zrelu osobu, mudru, ćemo vidjeti da odrasla osoba prestaje da bude egocentrična. A na osnovu čega treba da je procenimo? Na osnovu maksimalnih mogućih potencijala razvoja. Dakle, da li je ljudskoj prirodi da skoči 2 metra? Pa, ako gledamo mene, nije. Ako gledamo nekog atletičara, jeste. Znači, šta je ljudska priroda nam govori maksimalni domet razvoja? Onda je u ljudskoj prirodi da bude bez partnera, da živi u celibatu. U ljudskoj prirodi jeste da bude monogama. Ovde svi govore kao, recimo, o osjećanjima i sad kao i o emocijama. I sad kao da su emocije jedino osjećanje ljubavi ili seksualne želje ili kao u tom smislu. Mislim, emocija je i fascinacija. Emocija je i dodir. Emocija je i miris nečijeg tela. Emocija, mislim, nije sada da ja ovde niti sam plaćena da zagovaram promiskuitet, niti ovaj, nego nekako se to sve svodi na opšta mesta. I ja ovaj, imam, ja obožavam psihijatre i psihoterapeute i psihologe i veoma cenim tu struku, ali oni nekako, ovaj, to nekako suviše školski meni sve zvuči kao imanentno ljudskoj prirodi, nije imanentno ljudskoj prirodi, pa mislim, a ta opšta mesta zapravo i ta generalizacija, znači šta je imanentno, to je kao ono šta je to u ljudskom biću što ga vodi prema piću. Zašto ljudi piju? Mislim, i 100 miliona razloga. Zašto ljudi vode ljubav? Mislim, s kim sve ljudi vode ljubav? Zašto neko voli muškarca? Izvinite što vas prekinem, sad govorite o stvarima koje provociraju naše uzbuđenje. Pa sad nekog provocira miris, ukus, dodir. Ne, ne, ali ne, govorila sam i o fascinaciji koja je emocije. Znači, ne morate nekog voleti da biste bili sa njim. Ne morate. Ali mi otežemo uopšte ovde opravdanja za promiskuitet. Znači, nikome se ne sudi, niti se sudi promiskuitet. Ima da sad zvuči kao ako ima ljubavi, onda to nije promiskuitet. Ili ako ima ljubavi prema dve osobe, onda to nije promiskuitet. Pa htjela sam baš oko te teme da nešto naučim. Svoj razvoj. U tom razvoju se svaka od tih naših osobina ili vrlina u određenom periodu stiče. Pa se tako i sposobnost za intimnost stiče u određenom periodu ako pre toga razvijemo neke druge. Ako razvijemo prvo veru u sebe i u druge, pa ako razvijemo sposobnost volje, pa ako razvijemo inicijativu. Pa kad sve to razvijemo na određenim uzrastima, jednog dana postanemo sposobni za dublji odnos i za intimu i onda nam je monogamija prirodno stanje stvari. Ako ne dođemo uopšte do te razvojne faze, onda je nama
prirodno da budemo promiskuitetni. A šta se to, izvinjam se, šta se to liče da neko... Izvinite, Bojana. Ako niste, znači, monogamni, vi ste promiskuitetni. Ne, evo, nego šta? Pa, hoćete da objasnite onda? Znači, jedna ili nekoliko bračnih prevara ne znači odmah promiskuitet. E, pa to sam htjela da čujem. Promiskuitet u nekom stručnom smislu, znači, zaista preterana učestalost promene... I neselektivno. Promene partnera i neselektivno. I kad govorimo o ljubavi, i promiskuitetne, zaista klinički promiskuitetne osobe imaju želju da vole, ali nisu dovoljno za to sposobne. Znači, kad govorimo o toj vrsti promiskuiteta, govorimo o poremećaju ličnosti, o broju partnera koji prevazilazi nekoliko stotina. A da li je to i poremećaj ličnosti? Godina. Zato što sam, dakle, tražimo čarobni broj, posle koliko partnera se može reći da jedna osoba da je promiskuitetna. Pa, i samo sam jedno istraživanje našla sa odgovorom, a to je četiri. Četiri osobe, četiri partnera godišnje. Da. Godišnje, u proseku. Ja. Da, i to zvuči dosta, ne znam, respektabilno. Tacija, mislim, nije... To onda zvuči nedostižno. Kad si u braku, zvuči nedostižno. Ja sedam života da živim, mi je dostižno. Promiskuitetne osobe. Ja mislim da se slažem. Promiskuitetne osobe imaju jako izražen seksualni nagon. I ti simboli satira i nimfe su vrlo karakteristični i slikoviti. Jel, satir, pola čovek, pola životinja, nimfa i sirene, zavodljiva, divna bića, koji u stvari odslikavaju stalni taj izazov kroćenja onog nečeg nagonskog, životinskog, seksualno-agresivnom u nama. Znači, osoba, skladna osoba, vlada svojim nagonima. Promiskuitetnim, zaista promiskuitetnim osobama vladaju nagoni. Je to manje više ono što sam ja malo pre pričala? I to su osobe koje nisu ni bezbrižne, ni osjećajne. To su osobe koje se muče. I imaju problem. U suštini, jeste. I na neki način osjećajno bolesne. Ali ovo životinske uslovno je, koliko ja znam i čuo sam, ne znam da li je to tačno, da recimo labudovi izaberu svoju partnerku i celog života ostane. Pa i pingvini isto, oni su monogami. To znači nije samo životinsko. Da budemo prema životinjama pravedni. Jer ljudi često pravdaju da poligamiju životinskom prirodom, a zapravo nisu ni sve životinje poligamne. Ali evo, vi ste se uključili, dakle ja vas pitam, zašto mislite da je onda monogamija strana čovekovi prirodi? Nije onda tako rekao. Malo drugačije. Ne. Kako ste tačno rekli, dakle, da vas mi ne interpretiramo? Ne znam kako sam rekao, ja ne znam koji put ni samoga sebe da citiram. Da, mislim da ste rekli da je nešto neprirodno. Moje životno iskustvo i iz literaturi života govori o tome da čovjek nije monogram bića, onako kako, recimo, bi katolička vera koja, ili mnoge religije hrišćanske smatraju da i čak se prilikom venčanja, da li se slažete da do kraja života ostanete verni, a tog trenutka svi su verni da lažu. A Diego Rivera je tako teo da se najzad venča sa Fridom Kahlo, i bili su na venčanu u Njujorku, i on pita nju, ona kaže da, jesam, i on kaže, ma, kako tako može nešto da me pita, što je svinjarija bez obrazu, kakve takve gluposti, idem ja sa ovoga venčanja. Otišao je za venčanje, zašto je to? Ali sa prvog ili sa drugog, pošto se ona dva put venčava. Ali to čak ima u nekim, to je meni sad duhovite, što je ovom pomenuo, to je meni super. Znači ima i nekih, ono kao, ne religija, pošto smo mi ono kao također pravoslavci kao i Crnogorci, nego ima nek, mislim, ta njihova crkva i to na stranu. Ja sam Crnogorka, pa o tome mogu da pričam. Ima u crnogorskoj himni, kaže, Crna Gora jest malena, ali je časna i poštena. I sad redom da pitate Crnogorce šta im je to časna i poštena, oni će da vam objasne i to i tekako ima veze također sa ovom temom promiskuiteta.
Recimo u Crnoj Gori to provereno znam jer sam ja tamo rođena i živjela sam negde do 17. godine i onako već sam bila nestašan devojčurak kada sam otišla iz Crne Gore najpre na studije, a posle sam živjela u inostranstvu pa sam se ponovo vratila ovde i tako. Znači u Crnoj Gori teško da se neka devojka može iz bolje kuće udati takođe u neku bolju kuću i dan danas je to ostalo kao običaj. Ako? Ako je prethodno imala neke partnere ili ako je bar imala neku javnu vezu, znači za koju se zna. A da ne pominjemo već ove neke... Dobro, ali to već nema nikakve veze s promiskuitetom. Ne, dakle, ne znam kako je, da, ne znam kako je u Crnoj Gori, ali znam kako je u Bosni. Bosanci su se izgleda oslobodili stega i sada prave džumbus. Naime, Vlada Banić, novinar Ključa, je otišao u Sarajevo, napravio je priču o medicinskoj sestri Meri Mijef, koja je spavala sa 20 muškaraca u svoje bolnici, sve su lekari. Ostalo u drugom stanju. Ostalo u drugom stanju i sada traži oca svog deteta. DNK analizom. Mnogo veći problem od nje i od lekara imaju supruge tih lekara, dakle, kojima sad treba objasniti šta njihovi muževi zapravo rade i ovo je priča ujedno i o dvostrukom moralu o kojem bih voljela da pričamo posle ovog priloga. Ovog proleća Sarajevom je kao bomba odjeknula vest u navodnom seks skandalu u bolnici Koševo u kojoj je umešano čak 20 lekara i samo jedna medicinska sestra. Navodno obećavali su joj stalno radno mjesto za poslijenje i tako dalje i tako dalje, a ovaj, u suštini, mislim, sve se svodilo na iskorištavanje njeno seksualno i to je to. Po novinaru Slobodne Bosne, nakon seksualne veze sa 20 kolege neizbežne trudnoće, medicinska sestra je krenula u proces utvrđivanja očinstva putem DNK analize. Ja i dalje tvrdim da se ona nama kao kući nikad nije obratila za bilo, u bilo koju svrhu. Moje lično mišljenje je da je menadžment kliničkog centra na čelu sa generalnim direktorom Farsom, Gavranom Kapitanovićem, uspio to da zataška u prvom redu, jer to nikad nije zvančno saopšteno. Ali pretpostavke su da je napravljen neka vrsta dila ili dogovora sa Merimom, koja je nakon toga demantovala novinske natpise, obećavala tužbu, međutim ništa, ni od toga se nije desilo. Sve što se pošalje kliničkom centru se protokoliše, sve što je protokolisano je nemoguće sakriti. Logično, jer ako su napravili dogovor, zašto je bila zavedena? Nakon objavljivanja članka, niko nije ostao ravnodušan. Zvali su i šire, iz Amerike čak ovi neki tabloida su zvali. Mene su zvali sa CNN-a, zvali su me novinari iz Amerike. Iz Francuske je čak došla jedna novinarka da razgovara sa sestrom. I mene je moja žena upitala, jesi pročitao koju mi nisam pročitao? Pa što kažeš, pa što ću reći? Meni je smiješan. Pa kaže ona, ako bude DNK, bila ne bila, meni je sve jedno. Kaže ona, znaš, i ako budeš isključen, eventualno, ne znači da nisi bio u igri. Brak sestre Merime nije opstao, a teške optužbe izrečene u novinama verovatno će imati nesagledive posljedice u budućnosti po pitanju njenog zaposlenja i podizanja deteta. Još uvijek je ona zadržana ta, ajmo reći, kritična masa neke donje tolerancije moralne spram takvih pojava i mislim da je javnost još uvijek spremna u sud i suprostav se takvim stvarima. Ja bi jedino što bi voljela uvez svom tom pričom reći da mi je u suštini jedino žao te sestre i tog djeteta koje treba da raste u sredini u kojoj će rasti, znači u Sarajevu i u Bosni i Hercegovini. Tradicionalna sredina, poput Bosne, ne zaboravlja i osuđuje ovakve afere, makar one bile i neistinite. Na svakom koraku se nailazi na negodovanje i nevericu. Međutim, da li bi bilo tako ako bi se uloge samo malo promenile? Mislim da ne bi, jer evo koliko gledam, da bi se to puno lakše i puno manje gužve i pompe prešlo preko toga da je muškarac imao, da je kod muškarca bio sličan nekakav slučaj. Ali ako ćemo sud po mentalitetu ljudi koji žive u Bosni, ne samo u Bosni, nego na Balkanu, kod nas je to vrlo jasno definisano. Ako žena spava sa 20 muškaraca, onda je prostitut, kurva. A ako
muškarac pava zlata ili žena, a onda on lafčina. E pa dakle, kada govorimo o promiskuitetu, o čemu to tačno govorimo? Zanima me ta različita percepcija ženskog i muškog promiskuiteta. To je ono što ste i vi, Bojana, rekli. Dakle, da vas iznenađuje promiskuitet kod žena. Evo, i možete i ovo da prokomentarišete. Prvo da se razumemo, naravno da nisam mislila da promiskuitet kod žena ne postoji, nego prosto sam se pre dve godine kad sam se suočila sa nekim činjenicama upoznala sa tim u kojoj meri on postoji i kakve sve vrste postoje promiskuiteta. Što se tiče ovoga, ja mislim da je ovo čista farsa, mislim sad da je ovo samo kratak prilog, ali pratili smo svi u štampi šta se događalo sa tom Merimam. Gospođom u Bosni ili gospođicom. Ja mislim da je to čista farsa. Mislim, pa za koliko je vremena ona spavala sa 20 muškaraca? Za 7 dana kad ne zna ko je otac? Mislim, uopšte mi nije... Mislim da je to... Ok, recimo da je tako. Nek je spavala u 7 ili 10 dana sa 20 muškaraca. Zar se nije kod 7. zapitala da li me možda, ne znam, iskorišćava? Mislim... Čemu ta cifra od dva? Ja mislim da se ona strašno nešto sveti svima njima ili možda nekom jednom ili nekima od njih i to je po meni farsa ili je farsa ili je promiskuitet. Znači to ne mislim da je ovako kako su pojedini mediji to javnosti želi da predstave. Znači nije mi žao te devojke, žene, ne znam koliko ima godina. Žao mi je što njeno dete odrasta tako kako odrasta, ali mi nje nije žao jer mislim uopšte ne razumem. Zaista ne razumem. Ja razumem. Šta razumem? Razumem, mislim, kako da ne razumem? Ključna rečenica, mislim, ovde nema šta da se... Ova emisija ključ i ključna rečenica ovde, ako ste pažljivo slušali, a verovatno ste svi pažljivo slušali, jeste da to da su njoj svi obećavali da će dobiti stan i da će dobiti neki bolji posao i da će dobiti... Koliko ljudi je Vesna obećavala? 20 ljudi. Ona je od 20 ljudi slušala istu priču. Pa ona može... Onda od nečeg drugog, mislim. Onda je tu već... Pa da, ali to je, izvinite, ali to je dijagnoza, to nije, mislim, to je isto, to je bolest, to nije znači, ne verujem ja da je neko, kako da vam kažem, ne verujem da je farsa, pošto nije farsa, jer da je farsa, to bi bilo kao naduvali mediji i nije istina, znači istina je. Ne mediji naduvali, ona naduvala. Ali, Bojana, vi ste rekli da je farsa, u čemu, o kakvoj farsi? Ne, kazala je, moglo bi biti da je farsa. Da, moglo bi biti da je farsa, ali kakva farsa? Mislim, što bi neko pravio... Pa pravi standard, pokušava nešto sebi da obezbedi u životu, šta god. Ali vodite računa o tome da se radi o ženi koja ni po čemu ne želi da bude poznata javnosti, koja se krije, sa kojom je jako teško uraditi. Zašto bi neko to radio? Da, ali takođe se radi o ženi koja neprestano preti da ukoliko ne znam šta se tu sve ne dokaže i ukoliko joj ne izađu u susret, da će ona otkriti ne znam nija kakve sve tajne o svima njima. Ali zašto bi neko sebe izlagao sramoti, toliko i sramoti ukoliko nije... A koje sramoti kad ne znamo koje? Što od toga ima neku korist, znate. Ljudi nikad ništa ne rade ako od toga nemaju korist. Ali zašto bi ti ljudi opet svišli na DNK analizu ako sa njom nisu imali nikakve kontakte? Zašto su oni... Znači, oni dokazuju da nisu, znači i da jesu, a sad ne znaju kao da li su oni... Oni su kao svi potencijalni očevi. Zašto se ne postavi pitanje zašto je 20 ljudi, možda žena bolesna? Mislim, ne mislim... Ja ne shvatam zašto se mi sa time bavimo. Ne, ali bavimo se recimo drugom jednom dimenzijom, a to je da je bio muškarac u pitanju i 20 žena, niko o tome ne bi pričao. Iz prostog razloga što... Znate čemu razlika? Razlika je što žena rađa. E, to sam trebala da kažem. To je diskriminacija, pa da. I da Merima nije ostala trudna, niko danas ne bi govorio o njenom slučaju. Pa tu je ta razlika stvorena. Nepravedna razlika, ali zato je stvorena, ako da govorimo ove, antropološke. Zato im je manje oprošten promiskuitet. Manje dopušten. Pa, kulturno-istorijski i civilizacijski je zato, antropološki. Ja znam da klinici iz moje ulice to nazivaju Krečo Hakija, pomagao mu Hamdija, ne razumiješ ti to, druža sudija. To su oni već pevali onako pesmicu, mislim. Njima je to već duhovito. Da Bojana intuitivno osjeća što su ono što su neka seksološka istraživanja već pokazala, a to je da je kod žene seksualnost mnogo vezanija za emocije nego kod muškaraca.
Znači, kod muškaraca mnogo više može da postoji taj neki seksualni nagon sam za sebe, a ne mora da bude vezan emocijom za određenu osobu. Dok je kod žena to drugačije. Ili obično drugačije. Mislim, ali da. Generalno mene... Obično, u proseku. Ali čekajte, ali meni jednostavno je jasno. I ti muškarci su sa ženama, nisu sa majmunima, nego sa ženama. Dakle, te žene u kojima oni ulaze u promiskuitetne odnose... A pa ulaze su... sa raznim. Oni ne moraju da znaju. Te žene ne moraju da mogu misliti da su one jedine. Nije Nataša mislila na njihove supruge kod kuće, ali? Ne, nego na žene sa kojima oni ulaze u odnosi. A kako se osjećaju njihove supruge od ovih lekara? Znači, 20 supruga, jel da? Kako li se tek one osjećaju? Pa više ih ne puštaju na dežurstva, ja mislim. Samo sam htio, evo, pomenuli ste jedno pitanje koje je bitno, jel zašto... Kakva je to bila Bojanina reakcija? Ja se pitam da li ste se pitali o kako može to da radi sebi? Dakle, ne radi se o tome da će nas osuđivati društvo, da će, ne znam, tamo neke moralne norme i tako dalje, nego živeti promiskuitetno, imati toliki broj partnera je neka vrsta štete koju čovjek čini sebi. Jel? Mnogi će reći, jel, ba dokao, to je super. Jel? Čovjek ili čini žena? Sebi ne u moralnom smislu. Jel govorite o muškarci ili o ženi sada kada govorite? I o jednom iskreno. I o drugom. Dakle, nešto više učite na žene. Da. Mislim, pošto mislim da drugačije dobro, ajde, vrednujemo da žena radi sebi, a muškarac radi ženi. Dakle, da sam da tu malo jedan sin od 18 godina. Jel? Kad s njim razgovaram o tome, jel? Isto bi mi bilo jako žao kad bi ušao u taj promiskuitetni fazon, da tako kažem, promiskuitetni način razmišljanja zato što čini štetu sebi. Ali samo izbacimo sav moral iz te priče. Jel? Osoba ne može biti svačija. Jel? Ako imate veliki broj partnera, onda su vam svi isti. Jel? To vam je kao prijateljstvo. Deca dok su mala mogu da se druže sa svakim ko ima igračku. Jer kako malo odrastaju, onda im treba neko ko im je najbolji drug, zato što ima neke osobine. Zato što ga vole iz nekih razloga. Jel? Isto tako u seksualnosti. Razumem da se prvi kontakti sa suprotnim polom jel, razvijaju na bazi seksualnosti. Jel? Ali jednog dana valjda neko postaje drugačiji od ostalih. Jel? Za nekoga se vezamo. Znači razvijamo svoju sposobnost za intimu i sposobnost za ljubav. Promiskuitet nas sprečava jednostavno da se u tome razvijemo i mi postajemo ometeni u razvoju. I tu dolazi kazna, lična kazna koju nam ne daje ni društvo, ni Bog, ni ne znam ko. Mi smo tako pravljeni. Ako ne razvijamo sposobnost za intimu, razvit ćemo osjećanje usamljenosti i očaja. Ne možemo intimu da uspostavimo učestalim odnosima pa sa kako? Drugima. Kako? Kad? Promiskuitet je posledica, a ne uzrok. A šta je uzrok? Neki. Pa, nedostatak identiteta. Razna su mišljenja. Neki smatraju da promiskuitetne osobe imaju neki problem, moždanu disfunkciju koja im ne omogućava da dožive osjećanje zadovoljstva. A mogu da uzimaju serotonin u enormnim količinama i da tako regulišu triptofan, melatonin, serotonin, neurotransmiter. Nema oni osjećanje da žele da se oslobode. To je više seksualno-erotsko pražnjenje nego erotsko zadovoljstvo. Nakon orgazma to osjećanje zadovoljstva traje 2-3 minuta. Ali zato to ne može sa jednom osobom da se uradi, nego postoji potreba da se menja? Zato što je nagon preteran i... Jedna osoba ne može da odgovori tako učestalom nagonu koje zaista promiskuitetne osobe imaju, tako da je promiskuitet u suštini destruktivan. Znači, nagon vlada čovekom. U normalnim odnosima, kad je pojačan seksualni nagon prema određenoj osobi, to je nešto što je normalno. Samo jednim delom. Dakle, stvarno sam ovako za svojih 30 godina psihoterapijskog iskustva radio sa velikim brojem promiskuitetnih osoba i retko je tu bio problem nagona. Čak tu najčešće to nema ni veze mnogo sa seksualnošću, nego sa prostom potrebom da se bude sa nekim, za nekim telesnim kontaktom, bliskošću, jer tu od genitalnosti, da kažem, seksualnosti nema ni s. To je onda potraga za ljubav. To je potraga za... Ne smijem da budem sam, ne mogu da budem sam, a ne smijem ni da budem blizak sa nekim, pa onda tražim iz dana u dan nekoga, jer
da bi... Ali može da bude potraga za onim pravim. Pa to ne mora da bude telesno. Da, može da bude potraga za jednim koji će se naći u tom... Može da bude potraga, ali na način koji nikad neće dovesti do toga. Što to mora, izvinite, da bude telesna potraga? Na primjer, ko osjećam se sam, malo pre ste pričali o tom procesu socijalizacije, to svi znamo, pošto smo svi prošli kroz to, jel da? I adolescencije, i socijalizacije, i kao to deca kad se igraju, pa igračke, pa to su sve opšta mesta. Ali hoćete da pokušate da nam objasnite, pošto mene recimo strašno zanima, zašto se to vezuje uvek za telesno? Kao, zašto promiskuitetne osobe, ali zaista promiskuitetne, one koje imaju problem, znači one koje imaju, šalila sam se ja malo pre sa onim ciframa i to znam naravno sa koliko sam muškarca u životu, pa da. Treći na kraj. Ma kako da ne? Posle emisije svakako, sve ću priznati. Ali mene samo zanima zašto je to takoj osobi, znači potrebna ta kao telesna, znači menjanje bukvalno tih, da ne kažem, telesnih ... Zato što postoji stalno telesno uzbuđenje. Stalno. Ali vi sad govorite o nečemu što zapravo ja ne znam da li iko od nas ovde definiše kao promiskuitet, odnosno vi govorite o nekakvom problemu koji je za lečenje, o ljudima koji imaju stotine partnera, a ja recimo kada govorim o promiskuitetu, govorim o ljudima koji imaju i 30, mislim, partnera. Pa rekli smo 4 godišnje je dovoljno da govorimo o njima. A znam, ali kako dođemo do cifre od 100, ako je 4 godišnje? Možete budete i sa jednim, ali bez veze, to je promiskuitet. Ne, govorim o tome da mislim da su tu razlozi, ako spustimo tu granicu koju ste vi naveli od stotinu, ako je spustimo i ako nekako u to uvrstimo i neke druge životne situacije, prosto bismo došli do toga da onda promiskuitetne osobe imaju najpre, bar ono što sam ja upoznala, ne stručno kao vi, ali sam vrlo intimno razgovarala sa ljudima, najčešće imaju potrebu za dokazivanje. Znači, dokazivanje. Zašto kroz seksualni akt dokazivanje? Pa tako smo naučili. Tome je potrebno toliko dokazivanje. Tome koji ne veruje u sebe, apsolutno. Da biste skupili. Znači, opet dolazimo do gubitka, nedostatka identiteta. Tako je, tako je. Izvolite, gospodin Ćirić. Jedno ključno pitanje imam ove. Da li ste vi naišli na minu promiskuiteta kod tih partnera zato što, a nisu došli zbog toga da se leče od promiskuiteta, šta više oni koji su uočili taj problem, ne vole da su promiskuitni pa traže pomoć, ili ste su došli sa nekim drugim problemom pa ustanovili da su promiskuitni? Pa ste onda vi uočili da su oni promiskuiteti. Pazite, retko ko dolazi zbog toga što je promiskuiteta. Promiskuitet je simptom. Dolazi zbog toga što se osjeća usamljeno, očajno, prazno, depresivno i uprkos tome. I promiskuitet mu je samo pokušaj da se oživi, da mu se nešto dešava, da shvati da je za nekoga poželjno. Da, ali svi su tako ljudi kockaju, piju, ako uzmemo da je ovo droga. Svako drugo. Tako je, droga kao i svaka ostala, to što ih zove seksualna zavisnost. I traže pomoć, imaju razne fobije, otkud znam, i traže pomoć psihijatra i tačno dođu i kažu vam, znate doktore, ja sam ono kao ogrezo, recimo, otkud znam, u alkoholizmu. Molim vas, pomozite mi. I vi. I to je opšte mesto. Kod promiskuitetnih osoba to ponašanje je u stvari način da se ne suočite sa tim nekim neprijatnim osjećanjima. Znači, to nisu osobe bez emocija. To su osobe koje potiskuju jako neprijatne emocije. Emocije, kako kaže kolega Nebojša, depresivnosti, strepnje, besa, osjećanja krivice. Ja sam rekla jednu tezu o tome šta se smatra uzrokom promiskuiteta. A druga teza je da u radu sa takvim osobama vrlo se često nailazi na podatke o nekoj vrsti zlostavljanja u ranom detinjstvu. Najčešće seksualnog i fizičkog zlostavljanja i to od strane osoba u koje bi trebalo da se ima najviše poverenja. A da vas pitam nešto, dakle, vi svo vreme govorite o jednoj vrsti, o promiskuitetu u najradikalnijem smislu, kada čovjek menja 100 osoba godišnje ili
je to po nekoliko osoba u istom danu, ali da li možemo da stepenujemo promiskuitet? Dakle, da kažemo, ovo je malo promiskuitetan, ovo je... Recimo, promiskuitet može da bude neka vrsta prolazne pojave u adolescenciji. Može neko malo da bude trudan ili malo... Da. Pa ne, ali kažete... Nije isto, da se razumemo ovo što je Jovan rekao, da nije prirodno da jedan čovek ima jednog seksualnog erotskog partnera za ceo život. To je jedna stvar, ja se s tim potpuno slažem. I druga stvar je imati stotine partnera. Mislim, naprosto to nije isto. Ne možemo... Nije poenta u broju, nego je poenta u stavu. Dakle, promiskuitet je zapravo površnost. Način izlaženja na kraj sa problemima. A koliko smo mi danas, pa gledajte... Pa evo i televizije. Pa to ću vas pitati. Dakle, koliko smo uopšte sposobni za nešto dublje? Naravno. Gledajte sve nas. Dakle, ne... 99% ljudi usled medija, jednog obrasca kulturnog, koliko smo u stanju da... Instant života, sve ono kao... Izgleda se sve urotilo protiv monogamije onda, zar ne? Znači, ne samo na seksualnom planu. Znači, je promiskuitet kad mi uzmemo pa gledamo bilo šta. Čekaj, zar je moje vreme toliko besmisleno da mogu bilo šta što mi se pojavi ispred aparata da gledam samo da bi se napunio. Ako nisam promiskuitetan, ja ću pročitati nešto što baš želim, pogledat ću film koji želim, a neću da dozvolim da u mene uđe bilo šta. Promiskuitetna osoba da bi se napunila, ona pušta u sebe svašta, bilo koga, jel? Zato je svačija i ničija, jel? Ja ništa od tema koje sam danas pogledao na brzaka nisam stvarno usvojio u sebe, nisam napravio odnos sa tom temom. To je intelektualni promiskuitet, jel? U druženju, pa ako su mi svi dobri drugari, ja nikom nije najbolji drugi, ja sam promiskuitetan drugar. Sa svima sam ortak. Imamo drugu krajnost. Isto je krajnost koja nema. A to nemati celog života ni jednog seksualnog partnera. To su, recimo, teoretski kaluđeri, kaluđerice. To je isto... Da, imaju partnera, imaju Boga kao partnera. Pa da, ali čovek koja je dimenzija, seksualnost je jedna jako važna, ipak biološka. Ne, ali su oni ipak dobrovoljno rešili te svoje, jel tako? Oni su to kao, imaju one, te osobe imaju nekog partnera negde imaginarno gore. Zamena za da. Da li ćemo u budućnosti na promiskuitet gledati potpuno drugačije nego što gledamo danas ili nego što smo gledali koliko juče? To je malo i zbog kulturnih obrazaca, zbog celebritija, njihovih načina života. Pa pre svega zbog medija. Mislim da je i odnos prema ženama i razlika između pogleda na ženski i muški promiskuitet, inače i zbog toga kako mediji i štampani i svi drugi predstavljaju žene. Pogledajte reklame samo. Za svaku jednu stvar je reklama golo žensko telo. To nije normalno. Znači reklamirate gume, golo žensko telo, reklamirate pivo, opet je tu butina. Mislim, prosto se... Ali malo je o tome što čini mi se da nikada čovjek nije bio svesniji svoje prolaznosti nego što je danas svestan. I to je opet tema i strah od smrti. To je tema o kojoj smo mi sa vama, gospodine Ćirilo, već razgovarali. Mišel Uelbek kaže, koji inače vrlo često brani promiskuitet i piše sa tog stanovišta, kaže, ima li išta strašnije za ljudsko telo, a da nije upotrebljivo? I da je najveća tragedija kada nam upotrebna vrednost, kada ostarimo, kada upotrebna vrednost tog tela prestane. I da jednostavno žudimo da ovo malo vremena koje imamo, da ga upotrebimo što više sa još više partnera. A zašto misliš da je to sada danas drugačije nego što je bilo u prethodnom veku ili bilo kada? Mislim upravo zbog medija, mislim zbog medija, zbog kulturnog obrasca, mislim zbog svesti o tome da čovjek danas ima mnogo jaču svest šta mu se sve nudi, a šta sve neće moći da postigne u životu. Zato pitam da li je promiskuitet danas poželjen model, poželjen obrazac ponašanja, iskreno? Ne može nikad. A pogotovo u vreme ove savremene kuge, AIDS-a i HIV-a. Tu je, u trenutku kada se to čulo, kroz medije i ovo, kada je to postala opasnost, bio je jedan pad promiskuiteta statistički. Samo na početku, ja? Da, to je pitanje koliko se čovjek zapravo udaljava od sebe. Mi stalno, vrlo često govorimo o moralu kao društvenim normama. Međutim, mislim da nije to osnova. Mi negde u sebi svako od nas, jel, osjeća koji su naši potencijali. Naše sposobnosti koje se razvijaju. Sposobnost za ljubav je ugrađena u čoveka, što ne znači da će svako da je razvije. Sposobnost za intimu je ugrađena u čoveka. Mi, naše telo, ako ne iskoristimo taj naš potencijal, mi smo stvarno umrli.
I tek onda nas hvata strah od smrti i zato osobe koje ne razviju sposobnost za ljubav i za intimu zapravo i razvijaju strah od smrti i očaj i strah od onoga što će posle njih ospat. Šta, ceo život sam živo i gde to sad jedan put nestane? Ne nestane ako je u osobama koje me pamte, ako je u osobama koje me vole, ako pa je u deci koje sam ja pomogao. Izvinjavam, ali to je sad stvarno, mislim, šta bi da. Bilo kad bi bilo i šta će biti kada, biti kada bude. To su malo fatalističke teorije. Ja se stvarno izvinjavam. Pa ne, nego ne vidim, tema je ovde, koliko sam razumela, sedim ovde već dobrih sat vremena, tema je ovde promiskuitet kad je previše. Znači, kao da emisija odgovori na to kad je previše. I sad sve šalu na stranu, da sada malo šala, malo komika, malo ozbiljno, ali kad sam ozbiljna, naravno, kao majka 16-godišnjeg dečaka, ne mogu da kažem da je to kao sa promiskuitetom super. Ali mogu sasvim sigurno da tvrdim, a to smo malo pre pričali, pa ne znam s kim se ne bih složila, pošto nisam baš mnogo, nisam uspela da zapamtim ko je to rekao, ali baš nakon seksualne revolucije, i morat ćete da se složite sa mnom jer je činjenica, nakon seksualne revolucije, znači Woodstock 68. i šta ja znam, nakon toga smo imali jedan onako baš pad, nakon toga je nastupilo neko kao doba romantizma, pa smo onda u ovoj ojađenoj zemlji, mislim, zadnje tri decenije, mislim, gde su to naša deca putovala? Moj sin, sticajem okolnosti, i verovatno Bojanin i vaša deca, jel? Ne govorimo o tome, nego govorimo o nečemu što vrlo rado citiraju kontroverzni biznismeni, a to je preuzeto od jednog čuvenog filozofa koji kaže da je sirotinja izmislila ljubav da bi mogla da ima seks džabe. Da, mislim, naravno, ne budem prosto u ovako finoj emisiji. Znači, nekako, mislim da na sve, dakle, da svi ovi faktori, znači, kao društvo u kome živimo, pa onda, mislim, ekonomski uslovi u kojima živimo, pa onda socijalni, znači, socijalno raslojavanje, jer ne možemo, mislim, da se pravimo blesavi, kao sad ne postoji kao kasta bogatih, kasta srednje, mislim, onaj srednji salaž, on se izgubio. Da, ali isto tako kažu da su promiskuitetniji ovi koji su bogati nego ovi koji su siromašni. Pa naravno, pa hvala Bogu, pa oni su mnogo više na kokainu, non stop šmrču po ceo dan. Dobro, nisu baš svi na kokainu. Veći deo, verujte mi, veći deo. Također, mislim, ja znam, Nataša, da se vi u vašem naučnom i novinarskom radu, znam da ste magistar novinarstva i znam da se vi jako oslanjate na te sociološke studije. Ali verujte i meni kao piscu, ali zaista 8 bestsellera. Ja sam nedavno razmišljala zašto sam ja uspela da osvojim svoje čitaoce i shvatila sam da je to bilo samo zato, nešto večito kontriram svima, nego zato što sam ironična i što ta samo ironija, znači što govorim o sebi, zaista što mislim ili pišem ono što osjećam i zato što sam iskrena da to ljudi negde prepoznaju, pa zato i vole i čitaju moje knjige. I sada u ovoj najnovijoj upravo obrađujem ovaj problem. Zove se Grand Show Srbija, kao Cirkus Colorado, znate on. Grand Show Srbija i govori tako o promiskuitetnim ličnostima sa estrade. To je sasvim slučajno. A pričate o simpatijama sa njima? Molim? Pričate o simpatijama prema njima. Pa niste pročitali knjigu da biste znali ovaj... Ne, pitam, to je pitanje. Pa ne. Znači ja slikam vreme u kome živimo. Ni sa simpatijama, ni sa antipatijama. Moje pitanje ovde je za vas. Dakle, imali smo podatke na početku emisije da je negde zdravo društvo donelo i više promiskuiteta u zapadnoevropskim zemljama i u Americi, daleko veća stopa, ako verujemo sociolozima, nego u Kini, nego na Tajlandu. Moje pitanje je da li je onda taj način vezivanja za druge znači našu dijagnozu u nekom budućem periodu ili mislite da je ovo prolazna faza? Dakle, 14 partnera godišnje kao jedan dosta solidan bilans za jednog prosečnog Amerikanca. Pa nije moje kao stručnjaka da vrednujem ponašanja, nego da pokušam da ih razumem. Ali nadam se da neće tako ostati. Nadam se najviše zbog naše dece. Evo, Vesna je pomenula da ima sina od 16 godina. Ja imam kćerku koja je starija, koja je na maturi i koja kad je čula da ću gostovati u ovoj emisiji, rekla, šta ti je mama? Kaže, pa promiskuitet nije izolovana pojava. To se, tako reći, smatra normalom sada među našim vršnjacima. Evo, upravo tome, to i jeste moje pitanje. Delimično
pod uticajem tog nekog adolescentnog procesa koji je buran i gde deca teško prihvataju, jel, psihološki još deca teško prihvataju te neki svoj buran telesni razvoj, svoju seksualnost, pa je negiraju tako što je svode na neki telesni čin, zatim postoji uticaj raznoraznih psihoaktivnih supstanci, između ostalog i tih nekih guarana, Red Bullova, koje se onako javno reklamiraju, koji imaju veliku količinu kofeina, koji je stimulativan. I koji je dostupan, oni to mogu da kupe svakog vikenda na mestima. Neki medijski prikazi... I zato su promiskuitetni što piju energetska pića. Ja mislim da naravno alkohol uvek olabavi ili već ne znam, neka droga ili već šta oni uzimaju, svi su na tabletama koliko ja znam, nisam, tu generaciju, jer je to najjeftinije, a i proizvodi se kod nas. Ali mislim da to ne može biti, da to ne može biti razlog. Dobro, više razloga, kao što smo videli, od gena do želje za potrage za ljubavlju, do nagona. Već im je razlog što gledaju Seks i grad, koja je inače odlična serija, znači da ono... Pa vi ste glumili u Srpskoj veri Seks i grad. Ali čekaj, Bojana, u seriji Seks i grad su sve zapravo na kraju završile sa svojim pravim ljubavima. Pa naravno. Dakle, to je serija u slavu ljubavi, a ne u slavu promiskuiteta. Uvek hoće happy end, to romantični. Pa dobro, moji neki likovi su bili vrlo promiskuitetni. Da, da, da. Ali, s druge strane, mislim da ne bi trebalo da, kako bih rekla, da damo takvu ocenu da sad, na primjer, na mlade ljude više utiče, ne znam, piće koje piju, nego neki uzroci koji su u porodici, u njihovoj nesigurnosti. Ajmo da vidimo sada, pošto smo potpuno različite razloge našli, uzroke i objašnjenja. Dakle, da vidimo kad je previše, kad govorimo o promiskuitetu, da samo objasnimo ljudima o čemu smo večeras razgovarali i da vidimo šta je protiv teža. Dakle, šta je ono zašto bismo mogli da se uhvatimo. Ako niste do sada shvatili o čemu smo razgovarali, teško da će shvatiti. Nisam sigurna, zato ajmo sad idemo da kada ne ključno reći. Pričali smo o različitim stvarima da odači. Izvolite. Za mlade ljude ima šanse jer će, nadam se, većina njih prevazići te burne adolescentne procese i steći neku zreli doživljaj i ljubavi. A za nas stare, kao i u svemu, kvalitet je mnogo važniji od kvantiteta i u ljubavi, u seksualnosti, kao i u ostalim stvarima. Dobro, hvala vaša ključna reč. Moja ključna reč je identitet. Dakle, što više smo sigurni, imamo izgrađen čvrsti identitet, nismo konfuzni ko smo, šta smo i gde smo, jel teže ćemo sa tim identitetom da imamo i menjamo raznorazne partnere i da pravimo površne odnose. Promiskuitet je odraz nedostatka čvrstog identiteta. Monogamna veza, to jest bliskost i ljubav, je zapravo ljudsko dostignuće razvojno, jel ukoliko sve više bude ovoj civilizaciji i ljudi koji su promiskuitetni, to će značiti onda da je ova civilizacija počela da uništava ljudski identitet i da se ljudi zaustavljaju na određenoj stepenici razvoja. U redu je da je jedan adolescent koji još nema izgrađen identitet ima tako polimorfne, da je kažem, seksualne težnje. A mene brinu 50-godišnjaci. Ako neko nije izgradio taj svoj identitet u 50. godini, pitanje je da li on još ima vremena da ga izgradi. A znaš šta, kažu da je bilo lako poštovati 10 Božjih zapovesti dok je čovekov životni vek bio 50 godina, ali danas kada živi do 80. i 90. jako je teško biti monogaman. Nemojte samo da skliznemo na temu morala, jer ja se uopšte ne razumem u moral, niti želim u njemu da pričam. Ja govorim samo o onom šta je dobro za čoveka samog. Za čoveka samog je dobro da razvije ono što je u njega ugrađeno. Znači, u nas su ugrađene sposobnosti da volimo, ugrađene su sposobnosti da pravimo intimne odnose, da se brinemo o drugima kasnije, o budućim generacijama. To je sve u našem planu i programu. Ko to ne ostvari, čeka ga, nažalost, kazna, ne od Boga, nego od sebe, to je negativna osjećanja. Očaj, praznoća, bes. Hvala. Bojana? Ja se slažem sa svim što smo do sada, kako da kažemo, u ovom finalu rekli. Samo da još jednom ponovim ono što sam rekla, da ne bi trebalo brkati promiskuitet sa preljubom i sa prostitucijom, da su to različite stvari, mada su neke žene čak koje su u braku navedene da žive promiskuitetnim životom zarad nekakvih boljih bračnih interesa. To takođe znam jer sam jednu ulogu takvu igrala u pozorištu i na filmu.
pa sam se bavila tim. Zašto nije onda već prostitucija? To je bliže prostituciji, u svakom slučaju bliže prostituciji, ali pošto, da kažem, nije javno, onda se svi to tumače kao promiskuitet, jel? A niko kao prostituciju, jer je žena udata. Tako da, prosto to ne bi trebalo brkati. Mislim da je takođe važno kada govorimo o promiskuitetu, da li govorimo o promiskuitetu 20-godišnjeg, ne znam, mladića ili 40-godišnje žene. Mislim da su to različite stvari. Sad ovako, pošto nam je kratko vreme, svi smo se trudili da kažemo što više toga za kratko vreme, ali eto, ovo su stvari koje mislim su važne da se izdvoje, da ih ne brkamo. Hvala. Vaša ključna reč. Pošto ja dolazim iz pozorišta, ja ću da citiram jedan lik iz jedne drame, a to je Kir Janja, koji kao Grk poreklom zna i grčku filozofiju, očigledno, koji stalno govori sve so smera. Pa evo, sve so smera. Sve so smera, hvala. Vesna? Pa, pošto sam ja pisac, ja ću i dalje nastaviti da živim sa tim svojim promiskuitetnim likovima i to stvarno mnogo bolje u literaturi nego, rekom da nemam vremena. Da. A i mogu svašta da im radim. A kao majka 16-godišnjaka, vrlo sam zadovoljna što on već 3 meseca ima kao jednu devojčicu, što baš nije slučaj bio prošle godine u ovo vreme, imao ih je nekoliko. A, dobro, on se popravlja. Ili se kvari, kako? Ne, on se socijalizuje. I ključni broj je... Molim? Ključni broj je... Pa sa nekoliko nula, pa me sad opet mrzi, mislim. Dobro, dobili smo nule, barem na kraju. Na nuli smo, jel? Ništa, hvala. Ja samo insistiram zato što ste rekli da nije nepristojno. Ne, sa mnom uvek na dobitku, ali po tom pitanju više nula, pa onda ne mogu baš sad. Da, ja sam rekla da je nepristojno, sam rekla. Tako da, dosta čudno. To bi moglo da nam otvori jednu temu u licemeriju za sledeće. Naravno. Samo, kaže Goran Bregović, moj omiljeni filozof, da samo, dobro, neću baš potpuno da ga citiram, pošto on kaže da samo budale i nepismeni ljudi govore istinu i deca. A ja naravno ne mislim, u tom smislu mi nije omiljeni filozof, ja mislim da je jako lepo kada svi ovako iskreno, kada Bojana govori... Da, ja sam verovala da i gosti Ključa govori istinu. Kada Bojana govori iskreno o svom životu, kada gospođa govori o svojoj ćerki ili gospodin o svojim pacijentima... I vi nas počastite nulama, tako da dobro, dosta. A nama niste dali mogućnost ni da se hvalimo, i ko nas nije pitao koliko... Pa mislim, pa šta da vam radim kad sam pisac? Mislim, kod mene sve jeste, možda bude, a ne mora da znači. Dakle, čuli ste da je u podlozi promiskuiteta ili želja za sopstvenim dokazivanjem, nagon ili potraga zapravo za pravom ljubavlju. Čuli ste da nije u prirodi čovekove, kao što gospodin Ćirilov rekao. Dalje, malo vi razmišljate o onome što smo večeras pričali. Hvala vam što ste gledali Ključ. Doviđenja. Hvala vam.